Rekla da smo počeli. Dobroveče, veliko mi je zadovoljstvo da vas dočekam u Sava centru. Naša ekipa se nalazi na svečanom otvaranju 45. izdanja Festa. Imamo neverovatno dobru poziciju na crvenom tepihu, tako da ćete tokom večeri, ukoliko ostanete sa nama u što većem broju, imati prilike da nam se pridružite i da vidite kako izgleda ceremonija otvaranja, dakle preko crvenog tepiha do Mlečnog puta. Ono što nas večeras očekuje jeste uključenje sa crvenog tepiha gde se trenutno nalazimo, a potom se selimo u veliku salu Sava centra gde nas očekuje kolega i preuzima dakle direktan prenos ceremonije samog otvaranja. Ono što je kuriozitet jeste da jedino ako zaista ste prespavali dan, ne znate da je u Beograd stigla Monika Belucci, dakle, neverovatan broj kolega je prati kroz Beograd tokom celog dana i evo sada je upravo očekujemo na crvenom tepihu, gde će ona, naravno, proći pod ruku sa Emirom Kusturicom, ne bi li otvorila, to jest proglasila festival svečano otvorenim. Pre nego što počnemo malo više da pričamo o Monikici,
Želela bih da vam kažem nekoliko stvari koje su dosta bitne u vezi samog festa. Dakle, slavlje filma u februara meseca, ovo je njegovo 45. izdanje. On slavi sve kinematografije sveta, dakle u pitanju su i autorski filmovi i bioskopski filmovi. I ono što je veoma zanimljivo, na prvom festu bilo je potpuno spektakularno, s obzirom da je te godine prikazani su filmovi Odiseja u svemiru, Kubricka, Goli u sedlu, Denisa Hopera i MASH Roberta Altmana, dakle to je bio triling kečeva, što bi rekli. Ono što je takođe zanimljivo jeste da je do sada na festu bilo za sva njegova izdanja 4 miliona posetilaca i prikazano je preko 4000 filmova. Ove večeri, dakle, očekujemo ekipu filma Na mlečnom putu, kao i dobitnike nagrada. Fest dodeljuje nagradu koja se zove Beogradski pobednik. Ove godine čovek koji je posvetio svoj život našem filmu, dakle u pitanju je Beogradski pobednik, nagrada Beogradski pobednik za izuzetan doprinos domaćoj kinematografiji, dakle Ljubiša Samardžić. A što se tiče nagrade Beogradski pobednik za dosadašnje stvaralaštvo, u pitanju je španski reditelj Carlos Saura. Pretpostavljam da će se svi oni prošetati ovim crvenim tepihom na putu ka velikoj sali, gde će u 19 časova, verovatno sa minut, dva i nekoliko minuta zakašnjenja, početi ceremonija otvaranja. Ceremoniju će voditi Slaven Došlo, glavni macan 2017. Tinejdžerke ga obožavaju, i Dragana Mićalović, dakle sestra Slobode Mićalović. Jedna sestra će voditi program, a druga će se pokloniti ispred ekipe filma Na mlečnom putu. Ono što je vrlo zanimljivo jeste da... Šta bi još bilo zanimljivo? Dakle, Monika će proglasiti festival otvorenim i ovde među kolegama uglavnom ima jedna mala kladionica, a to je da li će ga ona proglasiti otvorenim na srpskom jeziku, jer ga je već savladala. Inače, jedna od najgooglovanijih pojmova danas na Googlu je bilo Monika Bellucci godište, pa za sve vas koji ne znate, ona je 64. godište, što znači da ima 52 godine, dva braka iza sebe, dve ćerke i sve u svemu glumica koju ćemo pamtiti po neverovatnim ostvarenjima. Od Apartmana pa Domermana, pa da ne nabrajam sad, ali u svakom slučaju Monika je apsolutna carica, govori nekoliko jezika, uključujući i jezik gluvonemih, dakle jezik znakova, tako da će to biti vrlo zanimljivo. Očekujemo je na tepihu za nekih desetak, petnestak minuta. Ceremonija sama kasni, tako da je uzbuđenje raste. Ostanite uz nas. Nalazimo se u direktnom prenosu sa svečanog otvaranja 45. izdanja festa. Fest, ah, padam u nesvest. Dakle, Beograđani su uprkos kiši, su se lepo obukli i krenuli put sa centru, što je tradicija već toliki broj godina. Ono što je moto ovogodišnjeg festa je gledaj. Ima izuzetnih filmskih poslastica na festivalu, tako da vam preporučujem da posetite sajt i ukoliko već to niste učinili, odaberete svoju kombinaciju filmova. Ima nekoliko takmičarskih selekcija, dakle u pitanju je naravno međunarodna selekcija, zatim domaća selekcija pod nazivom Srpski film i jedan kuriozitet, jedna potpuno prava poslastica za ljubitelje filma je selekcija Granice. U pitanju su filmovi koji pomeraju na jedan subverzivan i kontroverzan način granice filmskog izražavanja i ti filmovi se takmiče za nagradu Miloš Đukelić.
Kiša ume da dosta zakomplikuje stvari u Beogradu, posebno kada je petak u pitanju, koja je pokušao da prođe petkom između 5 i 7 s Novog Beograda u stari deo grada. Taj zna o čemu pričamo, posebno kad pada kiša, situacija se dosta komplikuje. A i nekako je sasvim okej da festival pomalo kasni, ljudi stižu. Potpuno neobičajno vreme, inače obično se u bioskop ide uveče, ovo je sada u 19 časova, tako da su ljudi morali malo ranije i drugačije da se organizuju da bi stigli do 19 časova u Sava centar, koji se nalazi na jednom dosta nezgodnom mestu u Beogradu. Za one koji su se sada uključili, mi se nalazimo trenutno na crvenom tepihu gde očekujemo dolazak ekipe filma Na mlečnom putu koja otvara ovogodišnje izdanje festa, a zatim se oko 19 časova prebacujemo u veliku salu Sava centra gde ćete imati prilike direktno da pratite ceremoniju otvaranja koja traje nekih 20-ak minuta i njen krešendo je naravno trenutak kada će Monika proglasiti 45. fest otvorenim. Počinje polako, ali sigurno da se dešava nešto. Neverovatno interesovanje kolega vlada za ovogodišnji fest. Dakle, pravi potez je bio odluka da festival otvori Monika Belucci. Ne verujem da bi bila ovolika gužva i ovoliko interesovanje da nije u pitanju. Evo, stigao je Jugoslav Pantelić, glavni čovek festa. Veoma izuzetan styling. Bordo crveni akcenat u obliku leptir mašne. Nalazimo se na crvenom tepihu u Sava centru. Znači, Sava centar prokišnjava. Nadam se da će sve proći bez problema. Ukoliko ste već izabrali svoju kombinaciju, da, ovo je omanja senzacija za posetioce, jeste što kaplje, da, ovaj, tako da ovo sobrno bilje koje je postavljeno, ovaj, će biti poliveno, to je sasvim izvesno. Mislim da će građani morati da se pomere odavde, ali neku uživaju bar nekoliko minuta. Ono što sam htela da vam kažem jeste da ukoliko ste izabrali svoju kombinaciju filmova, vi možete takođe i glasati za filmove, davati im bodove, ocene i tako dalje, zato što će biti dodeljena i nagrada publike, dakle, veoma prestižna nagrada na svakom festivalu, to je taj glas naroda. Posetite sajt festa i informišite se. Zaista ima filmova koji će imati veliku ulogu sada u nedelju, to jest u noći u nedelju na ponedeljak, kada će biti dodela nagrada. Neki od filmova koji su konkurenciji za Oscara moći ćete da vidite upravo na festu. Sve u svemu, februar jednako filmovi. Februar jednako fest, februar jednako Oscar.
Nije jednostavno stajati pred ovolikim brojem kamera. Za one koji su se sada uključili, nalazimo se na crvenom tepihu Sava centra, radimo direktan prenos sa otvaranja, svečanog otvaranja 45. izdanja Festa. Pravo sa crvenog tepiha, nešto kasnije, kada prođe defile, ulazimo u Sava centar, samu veliku salu i imat ćete prilike da pratite ceremoniju otvaranja direktno i ekskluzivno samo na našim sajtovima. Dakle, budite uz video produkciju Adria Media Grupe. A Saša Radojević sa pratiljom. Dakle, u pitanju je vrsni poznavalac filma. Jedan od ljudi koji svakako učestvuje kreativno u osmišljavanju selekcije Festa, jako puno piše o filmu, filmski kritičar, kao i predstavnik jednog talasa veoma zanimljivog koji se dešava garažnog filma. Ono što je zanimljivo da znate jeste da vas od 19 časova očekuje ceremonija svečanog otvaranja koju vode Dragana Mićalović i Slaven Došlo, dobitnik nagrada Beogradski pobednik za izuzetan doprinos kinematografiji, ide junaku domaćeg filma Ljubiši Samardžiću, a što se tiče stranog stvaralaštva, to je dosadašnjeg stvaralaštva, nagrada Beogradski pobednik ide u ruke španskom reditelju Carlosu Sauri. Festival proglašava otvorenim Monika Belucci. Ovo je kolega novinar koji očigledno uživa u šalje poljubce. I imao je svojih nekoliko sekundi pažnje. Apsolutni hit večeri ovo kapljanje, dakle prokišnjavanje i ovo sobno bilje, to je zaista onako dosta liči na nas, moram priznati. Radeći ove direktne prenose sa crvenog tepiha u Sava centru, svašta čovjek može da vidi i da doživi, a boga mi da se fino nasmeje. Očekujući Kusturicu, Slobodu Mićalović i Moniku Belucci da prođu crvenim tepihom, ostanite uz nas. Građani ne razumeju zašto treba da se pomere.
Beograd voli fest i mnogi od nas su odrastali na festu. I evo sada gošće iz Hrvatske. Ovo je veoma zabavno, kao neko izvlačenje na lotu. Nikada ne znate ko će se pojaviti na ovom crvenom tepihu. Dakle, to su sve gosti festivala. Ovo je jedna opasna glumica koju ste mogli da vidite, gledate u filmu između ostalog Dobra žena Mirjane Karanović. Mirjana Karanović se trenutno nalazi u Berlinu gde promoviše film Requiem za gospođu J. A mi smo u SAO centru gde svečano otvaramo fest 2017. Mnogi će ovaj petak pamtiti po tome što je Monika Bellucci stigla u naš grad. Ono što je veoma zanimljivo jeste da ona rođena 30. septembra 1964. godine i visoka je 1,71 m. To su inače pojmovi koji su se dosta danas tražili na Google-u, to jest najgooglovaniji pojmovi vezani za nju. I za mnogi muškarci informacija da je ona razvedena. Evo ga Boban Skerlić i Srdan Golubović, dakle perjanice novog srpskog filma. Obojica su reditelji. Momci volili civilizacijskom trenutku gde se mogu torrentovati svi filmovi ovog sveta. Zaista je veliki uspeh napuniti bioskopsku salu, a kamoli organizovati ovako veliki festival, ali...